Pozdrav drugari! Najzad, kao što ste i tražili, pokazat ću vam kako pravim bojle. Pokazat ću vam jednu od mojih omiljenih bojla. Veoma jednostavno za izradu. Sastojke možete kupiti bukvalno u svakoj prodavnici blizu vaše kuće. Ovo je lovna bojla, jednostavna za izradu. Ićemo korak po korak, pažljivo pratite, pa da napravimo neku lepu bojlu. Ovako, od sastojaka treba će vam 20% kukuruznog brašna, 20% griza, 30% pšeničnih klica i 10% aleve paprike ili bilo kakve paprike u tom obliku. Naravno treba će vam aroma i jaja, pa idemo redom. Koristit ćemo vagu za precizno merenje. Prvo ćemo staviti u ovom slučaju 40% kukuruznog brašna na vagu. Ja pravim 1,5 kg miksa, to je 600 g kukuruznog brašna. Kad izmerimo brašno, stavimo ga u neku ovakvu jednostavnu kantu za posle mešanje. Treba će nam da to sve dobro izmešamo, da napravimo dobar miks. Idemo dalje. Sledeće je griz, stavljamo 20% griza. To je to. Isto stavljamo u kantu. Sljedeći sastojak su pšenične klice, 30% pšeničnih klica. Pazite da se vaga ne ugasi. To je to. Isto stavimo u kantu. Sljedeći sastojak je aleva paprika. Stavljamo 10% aleve paprike. Stavljamo u kantu. Upravo smo stavili sve sastojke za miks u ovu kantu. To ćemo sada lepo izmešati. Posle toga lupamo jaja i stavljamo aromu. Malo kašikom miks izmešamo. Sve mora biti dobro izmešano, jer ako nije, nećemo imati dobar miks, samim tim i dobre bojle. Veoma je bitno kako mešate svoj miks. Što je bolje izmešan, to se bolje rolaju bojle. To ćete vidjeti uskoro. Moram to kašikom izmešati. Ove grudvice možete i rukom razbiti, ako ima nešto, ima uvijek. Evo meni i aleva paprika je u grudvicama, to moram da razbijem.
i pšenične ove klice. Ovo je takozvana moja spora bojila, zato što je treba malo duže vremena da se otvori u vodi, da se razbije u vodi, zato što je dosta tvrda, da kažem, upravo zbog tog kukuruznog brašna. Ako želite praviti brže bojle, možete kukuruzno brašno zameniti sojinim brašnom. Ono daleko brže otvara bojlu. Ću mi to dobro da izmešam. Miks dobio ovu lepu crvenu boju od paprike. Sad ćemo to izmešati lepo u kanti. Dobro da zatvorimo kantu da ne isprskamo celu kuhinju. Jedno minut ovako mešati malo. Miks mora, ponavljam, mora biti dobro izmešan. Nema bržeg načina. Miks je spreman. Sada ćemo da spremimo aromu i jaja. Na 100 grama ovog miksa ide vam jedno jaje. Ja ovdje imam 1,5 kg miksa, znači 15 jaja. Sad ću polupati 15 jaja i staviti aromu. U ovom slučaju koristit ću aromu kobasice, zato što je hladno dosta i riba je zadnji put jela mesnu bojlu, tako da pratit ćemo to. Sada mutimo jaja i aromu. Treba koristiti što veću posudu. Ja, na primjer, sada imam 1,5 kg miksa i ovo je neka knap posuda za toliku količinu miksa. Što više miksa, naravno, veća posuda. Kad pravim veću količinu bojla, na primjer 3 kg, koristim lavor poveći da bi mešao miks i jaja. Znači imajte na umu, sada jaja ovdje mutim, a i miks ću ovdje ubacivati. Koristit ću 15 jaja i koristit ću aromu. U ovom slučaju to je Mainline aroma, frankfurtska kobasica. Možete koristiti bilo koju, ali ja trenutno imam ovo. Jedino to od mesa trenutno imam. Pa ajde da krenemo. Spremili smo jaja, 15 jaja ukupno, za 1,5 kg miksa. Uzimamo aromu, uzimamo dozer, ovo je neki dozer za dečije lekove i sirupe, možete koristiti bilo šta. Ono što je bitno, količina arome, to je veoma bitna stavka kad god pravite bojle. Jedno je bitno znati, što je toplija voda, treba koristiti manje arome. Sada je voda nekih možda 10 stepeni, ipak je proleće, dosta je hladno. Pecat ću u dubokoj vodi, treba koristiti malo jaču aromu. Generalno koristim manje arome nego što je propisano od strane proizvođača arome. U ovom slučaju piše 5 ml na 500 g miksa. Ja imam 1,5 kg miksa, trebalo bi 15 staviti, ali ću ja staviti 10. Da je leto, stavio bi na 1,5 kg miksa možda 5 ml, nema potrebe više. Vidjet ćete sami, što se kaže, to je trening. Svaki put kad pravite bojle, malo eksperimentišete, stavite više, manje i vidjet ćete kako će se riba odazvati na to. Ja sam primetio da mnogo bolje lovim ribu sa slabom aromom, sa veoma slabom aromom u letnjim danima, kad je veoma topla voda. Znači stavljamo 10 ml aroma. Što miriše dobro, kao kulen.
Sada ćemo mutiti ovaj miks. To je ne miks nego likvid. Likvid znači jaja i aromu. Uvek odvojeno mešate miks, krupnozrne da kažem mikseve i likvide. Znači sve što imate tečno stavljate u jaja. Šta vam je u obliku brašna, zrna ili bilo betaine ili bilo čega ide direktno u miks. To morate odvajati. Jaja sa aromom je veoma bitno dobro izmiksovati, ne sme da se vidi odvojeno žumance, odvojeno belance, zato koristim običan ručni mikser, treba vam bukvalno 2 minuta i sve je spremno. Sada je došlo na red da miks stavljamo u jaja. Veoma je bitno da ne radite obrnuto, jer ne možete izvaditi višak miksa iz tečnosti. Tako da miks ide u jaja i postepeno ga dodajemo dok ne napravimo adekvatnu masu, adekvatno da kažem testo. Veoma je bitno, a i to ćete vremenom znati da pogodite tačnu količinu miksa na koliko se dodaje na ovoliku količinu jaja ili više jaja. Za to će nam trebati kutlača i viljuška. Znači, veoma bitno, miks dodajemo u jaja, ne obrnuto. Kako lepo miriše haleva paprika, nije čudo što je riba voli. Inače, ovo je baš lovna bojla, imao sam jako dosta ribe na ovu bojlu. Za mešanje samog miksa i jaja najbolje koristiti malo jaču viljušku. Kako ovo mešamo, tako ćemo i dodavati miksa, da bi napravili adekvatno testo za rolanje. Evo, ovako. Sada ćemo dodati još miksa. Sad, veoma je bitno kod svih bojila, ne samo kod ovih, bitno je da ribu hranite svojim bojilom, da je naviknete da je jede i da je proba. Naravno, ako su bojile adekvatne, riba će se uvijek vraćati na hranilište. Tako da se može desiti da čekate po nekoliko sati da uđe riba na hranilište i onda se vrati cijelo jato, pa imate onako dinamičnu atmosferu na pecalištu. Sad polako miks postaje suvlji. Tu treba paziti da ne napravimo previše suv miks. Previše suv miks ne možemo lepo da istisnemo iz pištolja za bojile i pucaju bojile ako je miks previše suv. Isto tako ako je miks previše mokar, lepe se bojile za roller i bojile budu onako nepravilnog gnjecavog oblika. Tako da, veoma je bitno ubosti pravu meru, što se naravno postiže treningom. Što više pravite bojle, to ćete biti precizniji. Ja kad sam počinjao, pravio sam toliko grešaka, ali sada bukvalno na osnovu osjećaja uvek napravim dobru bojlu. Mešamo. Kada ovo testo postane previše tvrdo za viljušku, krećemo da mesimo rukama.
polako prelazimo da mesimo rukama. Sad ćemo preći na to da mesimo miks rukama. Unutra je dosta vlažan. Testo mora biti homogeno, ne smije imati nikakvih onih grudvica. Što bolje umesite testo, to se bolje i rola bojila, samim tim je i bojila kompaktnija i bolja. Već mi je postalo mokro testo, moram dodati još miksa. Dok su vam ruke ovako lepljive, to mi je znak da vam je testo previše mokro. Čim vidite da vam ovaj ostatak testa silazi sa ruku jer je suvlje testo, prestanite dodavati miks da ga ne napravite previše suvim. To je naravno dosta teško, traži dosta pažnje i iskustva, ali posle jedno par puta pravljenja bojila znaćete to. Naravno, lepo imati mašinu za ovo, ali za ove količine bojile koje ja pravim nije potrebno. Polako testo postaje lepo i homogeno, samo da ga umesimo kako treba. Sad, generalno ja izbjegavam dodavanje ulja testu ili miksu ili jajima, zato što ulje dosta zatvara bojilu. Da kažem, teže se aroma izdvaja iz bojile kad je puna ulja. Tako da ću vam pokazati samo trik koji ja radim za rolanje, a to je stavim samo malo ulja na površinu ovog testa da bi se testo lakše istiskivalo iz pištolja za bojile. Samim tim je lakše rolalo i manje lepilo. Evo, mislim da miks sada zaista dobar. To je moje testo. Evo, kao što sam rekao, krenulo je da se odlepljuje sa mojih ruku. Kad ovako testo krene se skida s vaših ruku, to znači da je testo spremno. Skoro spremno. Samo ćemo ga malo umestiti još. Nemojte žuriti sa ovim. Veoma je bitno da testo bude dobro umešano. Moramo da pazimo da ne preteramo sa miksom. Ako preteramo s miksom nema nazad, ne možemo ga napraviti opet dovoljno vlažnim. Lepo se osjeća aroma kako se širi sada. U ovom slučaju pravit ću bojile od 16 mm, zato što je još hladna voda i riba generalno uzima tu sitniju bojilu. Ja inače volim da pravim krupne bojile, ali one su, da kažem, bolje korišćenje tih krupnih bojila je na leto kada je riba malo aktivnija. Skida se sa ruku, to znači da je testo skoro spremno. Sad ćemo da to malo još umesimo i da pripremimo sto za rolanje bojila. Ovako izgleda jedno adekvatno testo za bojile. Sad ćemo to polako da stavimo u pištolj za bojile i da rolamo bojile. Ajmo korak po korak. Polako prelazimo na rolanje bojila. Tu nam je testo, tu je roller, tu je pištolj za istiskivanje testa. Bitno imati ovako neku krpu na koju bacate bojile posle rolanja da se bude uredno na jednom mestu. Ovo je roller od 16 mm koji ću u ovom slučaju koristiti i samim tim promer na pištolju je nekih 16 ili čak manje, mislim nekih 14 mm. Promer mora biti malo manji od rolera da bi dobili savršene kuglice.
Sada vam pokažem trik koji dosta olakšava rolanje. To je staviti malo običnog ulja zejtina na testo, da bi testo lakše klizilo kroz pištolj, samim tim se lakše rolalo. Stavit ćemo samo malo na ruke i umesiti u testo i to je to, bukvalno par mililitara. To će biti dosta u ruke i u testo. Malo umesimo da to ulje uđe u testo. Kako je bolje. Evo kako testo odmah izgleda kompaktnije, lakše se mesi, ništa se ne lepi. Ovo testo je spremno za rolanje. Idemo na rolanje. Sada ćemo u pištolj staviti testo. Napravimo valjak. Taman te veličine da može da uđe uopšte u pištolj. I spremni smo za rolanje. Lepo izgleda testo. Čak se i lepo istiskuje, nekad bude malo tvrđe testo, preteram sa miksom i onda je naporno dosta rolati bojle. Bukvalno se čovjek umori od istiskivanja istih. Evo tako. To je to, malo sam i preterao. Ajde da vidimo kako će ispasti prva bojla. Prelepo. Počeli smo da rolamo. Evo. I sad postupak ponoviti jedno 30-40 puta i izrolati jedno 2 kile bojla. Ajde pa da vidimo. Završili smo s rolanjem, idemo polako na kuvanje bojla. Eto, izrolali smo sve bojle, krećemo na kuvanje. Polako krećemo u kuvanje bojla, treba nam poveća šerpa koja se napuni pa barem do pola s vodom. Treba će nam posude u kojima držimo bojle da bi kuvali, to je neka ovako posuda sa rupicama, ja ću koristiti 2 da bi na smenu ubacivo i brže skuvao ovu količinu bojla. Inače ako imate onu rešetku za krompir, za pomfrit, to je odlično za kuvanje bojla. Sada ćemo polako ovdje ubaciti bojle i kuvati na smenu. Jedna bitna stavka je vreme kuvanja.
Što duže kuvate bojle, bojle će vam biti tvrđe. Znači ako pecate na vodama gdje ima dosta sitne ribe, bele ribe ili cvrglana, treba će vam tvrđa bojla, treba će vam kuvanje od nekoliko minuta, tipa 2 minuta pa na gore. Uglavnom se bojle kuvaju nekih minut i po, zavisno od veličine bojla. Što je veća bojla, treba je i više kuvati, što je i logično. Ovo su neke 16-ice, očekujem nekih minut do minut i 30 maksimalno se kuvaju. Ja uglavnom čekam da bojla krene da skače po šerpi, to je znak da je bojla kuvana, skidam, stavljam posadu sa strane i posle sušim. To ću vam isto pokazati. Ajde da krenemo. Kada voda provri, stavljamo bojle na kuvanje. I merimo vreme kuvanja. Ja obično upalim štopericu. Merimo. Gledat ću nekih minut i po, otprilike. Kada krenu bojle da skaču po šerpi, skidam ih, ubacujem drugu turu. To je to. Znači kada pecate na jezerima gdje ima cvrglana, kuvajte više, tvrđe bojle da budu nekih 2 minuta zavisno od veličine bojle i sušite ih duže. A ako pecate na normalnim vodama da nema toliko sitne ribe, možete i kraće kuvati. Generalno što duže kuvate bojlu, ona je tvrđa i teže se otvara u vodi. Što znači kada kuvate manje bojlu, brže će raditi bojla. Što je i dobro i loše, naravno. Brža bojla, lakše spadne s udice, rasturije riba ili sama voda brže prodre u nju, tako da treba malo razmišljati na tu temu. S vremena na vreme prodrmajte rešetku ovu da se odlepe bojle sa dna jer umeju da se zalepe. Nemojte preterivati u količini bojla koju stavljate u ovu rešetku da se ne bi zalepile. Prva tura bojla je skuvana, malo ovako istresamo, prosušimo, raspojimo glavo, idemo dalje, druga tura. Odlično su ispale. Upravo smo završili zadnju turu kuvanja bojla. Sljedeća stavka je sušenje bojla, zato je najbolje korišćenje nekog ovako džakčića. Ovo je baš džakčić za sušenje bojla, možete koristiti bilo šta, čak običan džak od krompira ili bilo šta. Sipat ćemo ovdje bojle, idu na terasu, barem jedan dan, prati se svakih par sati se prevrnu bojle, ovome pogledaju da li se ravnomerno suše, ako ne, stavit se na toplije mjesto ili tako dalje. Sad kad je ovako da kažem toplo napolju, nekih 15-20 stepeni, ići će bojle na terasu. Ako je baš hladno napolje i kišovito, držite ih bolje negdje u stanu da se suše. Ovako izgleda naš proizvod. Izgledaju prelepo i tako i mirišu. Sada ćemo da ih prespemo u ovaj džakčić i to je to, idemo na sušenje. To je to. Ovo kačimo na terasu, prevrćemo svakih par sati i spremni smo za pecanje. Eto, kao što sam obećao, najzad ste dobili taj klip kako pravim bojle. Pokazao sam vam svoju omiljenu bojlu, veoma jednostavno za izradu. Verujte mi, nema ničeg lepšeg nego kad ribu lovite na svoj mamac, na svoju bojlu. Počnite da rolate, a mi se umeđu vremenu vidimo na vodi. Pozdrav!